U selu Selenči u opštini Bač živi blizu 3000 stanovnika. Nema puno fabrika niti slobodnih mesta za zapošljavanje, te su mnogobrojni meštani primorani da otpočnu sopstveni posao. Ovo nije slučaj samo u ovom selu. Zuzana Pecnik prepoznala je ovaj problem te se okrenula benefitima ženskog preduzetništva i odlučila da idejom da u poljoprivredi uvek i za svakog ima posla, pomogne ženama da sklope biznis plan te otpočnu sopstveni posao. Godinama to uspešno radi. Iako je ruralna sredina, žene su obrazovane, uglavnom. Ali teško je naći zaposlenje u struci, jer i nema nešto puno firmi ovdje gde bi, recimo. I onda je ta ideja da možda započeti nešto svoje. E sad, ovdje žene znaju i da šiju, i da prave kolače, i razne, eto, zimnice, i već sve to. A svaka kuća ima baštu. I imamo svog voća povrća, tako da ima ideja. Eto, ja baš radim kao podrška poslovanju i najviše baš sa start-upovima, znači ovi koji započinju posao. E sad, svi oni imaju neku svoju ideju, jel? To što znaju i što bi radili. Pa onda to obradimo, vidimo šta se može, kako se može. Ako dobiju subvenciju, krenu, znači već godinu dana imaju garantovano za doprinose i da razrade posao. I uglavnom tako i bude da i razrade sve posao, pogotovo ako dobiju od subvencije i opremu, to je onda pun pogodak. Inače, vredni su ljudi ovdje u Selenči, svi. I uglavnom poljoprivreda je zastupljena najviše. Iako sad sa tim malim posjedima baš i ne može nešto puno da se postigne, jer nije to ni mehanizacija, ne isplati se kupovati velike traktore za male posjede i to. Tako da više onda prerada i neki finalni proizvod. Papirologije što dalje ima sve više, iako ne bi trebalo. Mislim, i digitalizacija i sve to, ok. Ne moramo u poresku, ne moramo u banku, znači sve odradimo iz kancelarije. Ali opet i sve to treba i znati i opet treba sedati. Nije baš da nema posla, uvijek ima papirologije. I kažem, baš ko ozbiljnije krene, razvije posao, to onda moraju da im vode baš računovodstvene agencije licencirane, tako da, a vidim da ni oko ove osnovne papirologije baš ne vole, mislim, taj biznis plan, ima ih prostih, ima ih za veće projekte, baš onako složenijih. Radila sam i za Fond za razvoj i to su baš onako ozbiljniji biznis planovi. Ali ne vole papirologiju uglavnom i zato onda i dođu kod mene. E sad, nađemo se po preporuci uglavnom, pa i ja znam dosta društva, već sam toliko godina u poslu, tako da radila sam i u banci, i u Slovanu, i poznaju me svi maltene, tako da onda krenemo sa savjetovanjem, pa posle ispadne i lepa priča. U domaćinstvu Pecnik pozitivna energija i uvek puna kuća familije i komšija. Domaće životinje, koze i kokoške žive u dvorištu kao kućni ljubimci sa psima i mačkama i svi se dobro slažu. Zuzanin sin Jaroslav koristi svaku mogućnost koju pruža život na selu, a odnedavno se obreo i u pravljenju proizvoda od kozjeg mleka. Kako kaže, njihova kuća nikada nije bila bez koze i mleka, za koje znamo da je mnogostruko zdravije od kravljeg. Jako je zdravo i jako je korisno, pošto diže imunitet. Recimo i mi kad smo bili deca, mi smo prvo navikli se na to kozije mleko. I onda poslije kad sam probao kravlje mleko, to je bilo onako kao slabo nekako. Sa našim kapacitetima to je baš jako malo, tu bude maksimalno nekih 5 litara mleka. Tako da, mislim, dnevno. Dojimo ih jedno dnevno, sad kad bi ih recimo dojili dva puta dnevno, možda bi tu bilo jedno pola litra, litar više, manje, kako kad. A i zavisi od koze, šta ona pojede, pošto koza je jako probirljiva životinja i mora hrana baš da bude prvoklasna, da ona i onako ne pojede sve, nego više razbacuje i mislim, ok, najede se ona uvijek samo. Hoće da brlja, voli da brlja. I koliko, šta se jede? Pa, znači, jede kukuruz, jede ječam,
onako malo mi to promešamo u ovoj mešalici i sameljemo to i sve. Ali pojedu i zrnca, hoće i zrnca da jedu od kukuruza. Pa onda od kukuruza one stabljike, to mogu da žvaću ceo dan, one jako vole te listove od kukuruza. I naravno mora tu da bude sena, mora da bude baš dosta sena, pošto oni dosta razbacuju, ali to već sam gledao nešto na YouTube-u kako oni to tamo prave. Imaju drugčije ove valove, pa im stave tamo neku žicu, pa onda mogu samo da njupaju, a ne mogu da razbacuju. To već razmišljam o tome, nešto ću da smislim. Kozje sir je veoma bogat i hranljivim materijama, a siromašnijim mastima u odnosu na kravlji. On sadrži značajan udeo proteina, vitamina i zdravih masti, dok su ugljeni hidrati mnogo manje zastupljeni. Zahvaljujući takvom sastavu, ovaj sir ima i lekovita svojstva i preporučljiv je za osobe različitih potreba i zdravstvenih stanja. Jaroslav je za naše gledaoce podelio recept za jednostavno i brzo sirenje i još ukusniji proizvod. Recepta imate koliko god hoćete, ja sam isto gledao sam i po YouTube-u svašta, a ovaj recept što ja radim, to je onako jako jednostavan recept. Stavi se samo sirilo i mleko se stavi da bude na 37 stepeni do 40 stepeni. I onda stavi se dve kašičice ovog sirila, no, ja to pomešam sa vodom pa onda preko cediljke stavim u to mleko da se bolje izmeša. I onda je bitno da se ne meša dugo i da ostane jedno 3-4 sata tamo dok se ne napravi ta neka gušća smesa. Jel? I onda mora da se odvoji surutka i još da se sir stavi u neku gazu recimo i da se to lepo zaveže i stavi tako da se ocedi. A treba da se ocedi dosta. Pa može i pola dana tako da stoji. Mi naš sir, znači, pričao sam sa jednim tehnologom tu u selu, to mi je drug. I kaže, najbitnije je samo da bude što manje ulaznih bakterija. Znači, mora da bude što čistiji pribor i sve. I to tako mislim i na YouTube-u, na svim videima isto. To se jako potencira na tome. Zato što generacija bakterija ide na 50%. Ako imaš 2% bakterija, 50% znači se dobije još. I onda tako, za svaku generaciju 50% i onda jako brzo mogu da se namnože. A ako ti kreneš sa malim postotkom, onda dobiješ čisti sir. Mladi kozji sir preporučena je namirnica za osobe sa problematičnim nivoom holesterola, osobe koje boluju od dijabetesa ili srčanih tegoba. Također, konzumacija kozjeg sira može da predupredi oboljenja kostiju, kao što su reumatoidni artritis i osteoporoza. Ovi minerali su veoma važni za rast koštanog tkiva i jačanje skeletnog sistema. Kozji sir je najbolji izbor ako brinemo o kilaži, a uz to donosi i druge prednosti za zdravlje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.